Udaj se za mene. Tata, kako ste se mama i ti upoznali? Sreli smo se na koncertu. Vaša mama je predivno izgledala i odmah sam joj poklonio svoje srce i zaprosio je istog trena. Dao si joj srce i zaprosio je. Šta to znači? Doneo sam joj cveće, klekao pred njom i rekao, hoćeš li se udati za mene? Želim ja tako. Predivno. Tako je uzbudljivo udati se. Besmislica, nema tu ničeg uzbudljivog. Žena mora da kuva, čisti i pere po ceo dan. A šta muž radi? On sedi na sofi, ostavlja nered svuda, ostavlja prljave čarape na svakom ćošku. Ali, draga... Želim da se udam. A? Ali mama je upravo rekla da brak uopšte nije zabavan. Pa ako je tako, zašto se onda uopšte udala za našeg tatu? A? Hej, Sparky! Zdravo! Zdravo, Lulu! Lulu, je li sve u redu sa tobom? O, ne pretvaraj se. Zar mi izgledam apsolutno neodoljivo danas, Sparky? A, molim? Hajde, Sparky, zamisli da smo na koncertu. A ja ovako lepa, šta bi uradio? Šta reče? Prvo, moraš da mi ponudiš svoje srce, a onda... Onda trebalo bi da klekneš, ali valjda je i ovako u redu. I sad samo kažeš, hoćeš li se udati za mene, Lulu? Hoćeš li se udati za mene, Lulu? Da, da, hoću. Zaista to želim. Želiš to? Šta to želiš? Okej, sad smo venčani i ja sam tvoja žena. I kuvaću, praću veš, ribaću pod, praću veš. Oh, to sam već rekla. Šta bi trebalo da radiš? Kako to misliš? Da sediš na sofi i da razbacuješ prljave čarape po kući? Moje čarape? Ali vidi, ja ne nosim čarape. Ti ne nosiš čarape? Moja mama kaže da ne moramo da ih nosimo leti. Sparky, uopšte nisi spreman za bračni život. Šta sad čekaš? Hajde, idi! A gde da ide? Kako to misliš? Pa doneo sam ih. Čarape. Šta je to? To je maza. Upoznaj našeg ljubimca. Našeg ljubimca? Usred sredi se, Sparky. Ručak je skoro gotov. Požuri i razbacajte čarape. Sparky, ko još tako pravi nered? Ali mama mi kaže da čarape uvek treba da budu u paru. Eto, to je to. Ali moja mama kaže da... Tvoja mama? Tvoja mama? Ko ti je važniji? Ja ili tvoja mama? Mislim... Dosta mi je! Ne mogu više ovo da podnesem! Ostavljam te zauvek i vodim mazu sa sobom. Stižem, stižem. Ej, mama. Lulu, šta nije u redu? Bila si u pravu, mama. Uopšte nije zabavno biti u braku. Razvodimo se. Taj lik, Sparky, ne zna čak ni čarape da razbaca kako treba. A ovo je naš ljubimac. Zove se Maza. Od sada će živeti s nama. Binks, ja ćemo brinuti o njemu. Tata? Mama? Pa, tako vam je to.
dokad ste u braku? A? Dušo? Danas ću ja oprati sudove ljubavi, bez brige. O, tako je lepo biti s mamom. Mnogo lepše nego biti u braku. Lulu, bračni život je zapravo prelep. Tata i ja se volimo. Podržavamo jedno drugo na svaki način. Tata i vi ste moji najbolji prijatelji. Ne mogu ni da zamislim kakav bi mi život bio bez vas. Možda je samo... prerano da se udaješ. Doći će i taj dan i znaćeš to. A šta je s čarapama, mama? Nebitno. Pokupit ćemo ih kasnije. U neko drugo vreme. Lulu! Lulu! Mislio sam da izvede bazu u šetnju danas. Želiš li ti sa nama? Jer znaš, porodica... Da!